Ćao svima, ja sam Maja. Ja sam majka jednog 19-godišnjaka, sestra, tetka, nečija supruga ili partnerka, nečija ćerka. Vidjet ćete kasnije zbog čega se na ovaj način predstavljam. Moram da priznam da se dugo nisam bavila svojim YouTube kanalom i tek sam skoro ponovo pogledala šta sam tamo postavljala i rešila da se ponovo posvetim ovom načinu komunikacije sa ljudima koji me prate ili koji vole priče vezane za psihoterapiju. Pronašla sam, gledajući tu analitiku, da je najviše pregleda imao video koji se odnosi na veličinu muškog polnog organa, zatim video prilozi koji se odnose na seksualnost, seksualnu inteligenciju, seksualnu komunikaciju i ostalo. Ispod tih videa postoji gomila raznoraznih komentara. Ti komentari uglavnom nisu džentlmenski. Najveći broj njih je ponižavajuć, verovatno ima namjeru da nekog uvredi ili ne znam šta, ali isto tako zaključujem da neki od tih komentara su upravo napisani sa željom da one koji komentarišu istaknu u nekom mačo svetlu, recimo. Skoro sam iz sličnih razloga pisala tekst na temu zašto se ponašamo na određeni način na društvenim mrežama. Zbog čega se baš tako ponašamo? Zašto na društvenim mrežama možemo da budemo i vulgarni, i bahati, da vređamo? Zašto na društvenim mrežama možemo da budemo mrzitelji i slično? Pa evo, na društvenim mrežama vlada nešto što se zove online dezinhibicija. To znači da kad smo na internetu, mi se prosto otkačimo i otkočimo od svih onih društvenih pravila, normi, rekla bih i pravila uljudnog, lepog ponašanja. Online dezinhibicija je nešto što ljudima pomaže da onda kad su na društvenim mrežama, kad su na internetu, budu i ono što inače nisu. Evo recimo, sada pogledajte ove komentare. Ja pretpostavljam da ljudi koji su ostavljali ove komentare, mnogi od njih u realnom životu uopšte tako ne govore, niti se ponašaju na ovaj način, da su to fini i pristojni ljudi i slično. Međutim, kada dođemo na internet, ono što je u sklopu online dezinhibicije nešto što pomaže ovakvom ponašanju jeste to što smo mi na internetu anonimni i nevidljivi. Čak možete imati i svoje ime i svoju fotografiju na nekoj od društvenih mreža, ipak ste vi tamo pre svega IP adrese. I vi se tu štitite na neki način od odgovornosti time što niste u direktnom kontaktu sa osobom kojoj se obraćate, sa kojom komunicirate. To vam omogućava da se predstavite kad hoćete, kako hoćete, koliko hoćete. Isto tako vam omogućava i to da se toj drugoj osobi, da tu drugu osobu u stvari zamislite onako kako biste vi voleli, kako vi želite. To vam je otprilike, znate, ono kao kad u filmovima neko navuče čarapu na glavu i krene u pljačku banke. E pa ta čarapa je poput Nika i avatara na društvenim mrežama, omogućava vam da budete nevidljivi, da budete anonimni. Znate, vrlo često ljudi kažu da to što mi pišemo, kažemo, u stvari se više odnosi ne na osobu kojoj smo te reči uputili, nego na nas same. A mi psihoterapeuti često kažemo da u svakom slučaju kad primetimo da u ponašanju ima nekog viška, da je nešto neuobičajeno, da je neprimereno, ispod toga stoji neki manjak i neka suprotnost. Pa eto, vidite i za ovakvih mačo komentara i za ovakvih vulgarnosti šta može da se krije ispod. Možda neka nesigurnost, možda neki deficit koji, eto, internet nam omogućava da ispeglamo.
Ukoliko vas zanima da više pročitate o online dezinhibiciji, imate link u tekstu ispod, pa možete pročitati šta se to dešava na internetu, pa da se mi tako otkačimo i otkočimo. Hvala svima koji su našli vremena da gledaju te priloge. Hvala i onima koji su imali dovoljno motivacije da komentarišu. Ja naravno neću brisati te komentare, pa eto, neka ovo bude moje objašnjenje zbog čega na internetu možemo biti i ono što inače nismo u realnom životu. Vidimo se.